Gosti sinoćne emisije Narod pita bili su Miljan Bračević i Sanja Grujić. Sanja je otkrila i da je dosta zadrugara upadalo u sukobe, ali i da je tužila Viktoriju Mitrović. Zamerila sam ja svima. Nekada sam ulazila u sukob, ali sam zamerila svim ljudima koji su izmišljali da me znaju i koji su opisivali moj život iz svog ugla. I sa Viki bih se rado pozabavila. Nije imala pravo da priča takve stvari jer nije bila učesnik. Mislim da treba da odgovara za ono što je pričala. Videla sam šta je pričala na Red televiziji, ne poznajem je iz spoljnog sveta, ne krećemo se po istim mestima, svaka čast svima, ali da narašavaju mene, rekla je Sanja. U kakvim odnosima ste se rastale vas dve? Pitala je voditeljka. Nismo bile bliske, nisam imala preteranu želju da budem bliska. Ukoliko nisam imala potrebe da komuniciram sa njom tokom zadruge, tako da nemam ni van nje. Nije to neko iznošenje mišljenja, nego ozbiljnije tvrdnje. Naravno da mojoj mami nije prijatno, naravno podrazumeva da treba da stanem na put takvim neistinama, rekla je Sanja, te je na Ivanino pitanje da li je tužila Viktoriju Viki Mitrović odgovorila da da. Zadrugari koji su učestvali u ovoj sezoni ne, ali svako ko je van zadruge iznosio i neistine da, dodala je Grujićeva. Viki se oglasila na svom Instagram profilu tokom trajanja emisije, a imala je odgovor koji je šokirao sve. Greška. Ostalo je još samo da dokažem. Čekam, napisala je Mitrovićka i tagovala zadrugu, verovatno aludirajući da čeka poziv za sedmu sezonu.